Vi gledate Bez granica sa Andrejem. Inside our bodies. See every color on earth. Hear sounds that inspire. Feel more than just heat. Taste a world of flavor. Smell the miracles of nature. See, smell, hear, taste, touch. Widen your world. Pre dve godine posjetio sam pleme Mentavaj, daleko van civilizacije, na izolovanom indonežanskom ostrvu Siberut, u sred Indijskog okeana. Međutim, taj boravak u džungli brzo se završio, jer sam se već drugog dana otrovao pijući nedovoljno prokuvanu rečnu vodu, zaraženu bakterijom iz izmeta divih svinja. Pa sam uz pomoć članova plemena, nakon nekoliko dana groznice, životno ugrožen, nekako uspeo da se izvučem iz džungli. Priče ostale su nedorečene, a sam život Mentavaj plemena nisam upoznao na pravi način, zbog čega sam odlučio da se vratim među stare prijatelje, ali ovog puta na mnogo duži vremenski period. Mentavaji su domorodačko stanovništvo Indonezije koje živi samo na ostrvu Siberut, baveći se lovom i sakupljačkim delatnostima. I do današnjih dana uspeli su da održe svoj tradicionalni način života daleko od modernog društva. 30 dana u džungli bit će i više nego dovoljno da upoznam jedinstven život ovog plemena, koje je na pragu izumiranja. Pre 29 dana ovako je počeo moj novi život u plemenu. Sutra se rastajemo, a do današnjeg dana mnogo toga smo prošli zajedno. Duboko u džungli izolovanog ostrava Siberut, u sred Indijskog okeana. Andrejeve pustolovine pratite i na Instagramu. Jedan od posljednjih preostalih zadataka je i potraga za čuvenim sago crvima. Zbog toga, uveliko smo zašli u džunglu, tražeći pogodno drvo, gde ćemo i pronaći, mogu slobodno reći, Mentavaj delikates. A ovo je stari sago koji će sada da padne, u stvari paće za nekih desetak minuta, ali pre nego što on će krene da ga seče, da kažem da je ovo staro drvo koje više ne može se upotrebiti ni za šta, i na njegovom vrhu se nalaze crvi, a tako? Sago, gore su. Sago, tamara. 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 I oni su gore sad? Rila, bu, barajbar. Aha, dobro. Znači ništa, oni su gore, sad ćemo sačekamo udrit i to, pa ćemo mi onda da sačekamo, da? Ajde. Mananam tamara. Mananam tamara, aha. Dakle, naša večera nalazi se na vrhu 20 metara trulog visokog stabla, pa je on će krenuo silovito. Sago palma ima tvrdu koru, dok je unutrašnja smeka.
i upravo tu se kriju sago crvi, samo pri vrhu. Potreće, jer koristi samo sekiru. Mora da udara sa svih strana, a sa jedne posebno, kako bi drvo palo gde on želi. Umoran je i troši se mnogo, ali posle 20 minuta konačno uspeva. Sekirom sada odvaja koru sa vrha oborenog stabla i nada se crvima, jer ne mora da znači da su uvek tu. Međutim, na našu sreću, pogodili smo. I konačno smo došli do čuvenog sago crva. Gde ćeš? Evo ga. Pogledajte kako je zanimljiv. Debeljuškast, mekan i jako se migolji. Miriše na, pa, na nešto sladunjavo. Na kraju ima oštre ove pipke koje ima glocka. Nemam neku želju sada da ga probam, ali ćemo ih poneti. Ovo je isto, ovo je napravljeno od kore sago drveta i u njega smo ubacili sve crve koje smo pronašli i nosimo ih u umu. Kada ćemo onda lepo, nećemo ovako žive da ih jedemo, nego ćemo lepo na vatru i uz vatru ćemo da jedemo ova slatka stvorenja. Ajde, doći ovde. A kako su zapravo dospeli ovde? Ovo što Pite drži u ruci je majka svih ovih crva koje vidite ovde, ona može da leti. Dakle, ova buba koja nosi naziv azijski palmin žižak, polaže do 500 jaja u meko tkivo mladih listova palme ili unutrašnjost zdravog debla, nakon čega se posle 3 dana razvijaju žućkasto bele beznoge larve, koje snažnim vilicama kopaju dugačke kanale i do metar unutar stabla, čime ga slabe i vremenom dovode do njegovog uginuća. Zbog toga, mentavaji seku samo trula stabla, jer znaju da su u njima sago crvi. Mogu da narastu i do 10 cm, a unutar tunela ostaju oko mesec dana, kada na prelasku u stadijum lutke napuštaju drvo i formiraju čauru, odnosno kokon, a nakon metamorfoze prelaze u odraslu jedinku koja je odličan letač na velike razdaljine, a u drugu palmu prelazi samo ukoliko je ona u kojoj živi potpuno uništena. Ukupan životni ciklus insekta traje između 45 i 140 dana. A tu je i jelenak. Naravno, Pitić je iskoristio priliku da uhvati... Znim šta je to? To je... Silofoula. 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 Silofoula, to je jelenak, da? Samo što je mnogo veći nego što sam ja ikada video. On ga tako drže lagano. Što zdraviš s njim? Tabelahe. Da ga pustiš da ide? Pita, nije ne dobro. Aj, pusti ga ovde. Pusti ga tu negde dole pa neko da ide. Stavi ga na sagu. Da odleti. Ajde, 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 ajde. Ajde. Kada je shvatio da nema dalje, odlučio je da ipak poleti. I to sa stilom. Vraćamo se umu sa priličnim brojem sago crva. Došli smo umu, sad treba da vidimo šta smo uradili. Da vidimo koliko komada otvori. Otvaraj, otvaraj. Koliko ovde ima? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 30, 36 komada. 36. 36. 36. 36. 36 komada. Ovo ćemo večeras da glocnemo malo na vatru i milina. Ja sad ne znam koliko ću biti jak na delima, koliko sam na rečima sada, ali ukoliko bolje malo pogledate ova divna stvorenja i vama će biti jasno zašto se premišljam baš da ga pojedem, malo se poljubim.
Lofe, lofe. E, odlično. Hop maj tamra. Šta? Hop tamra. To se na srpskom kaže... Da. Crv. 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 Hop ga hop hop. Da ga pojedeš sad, nemoj, ostavit ćemo ga posle. Da ga pojedemo ispred vatre. Biće ovo zanimljivo večer. Kad malo bolje razmislim, probao sam do sada sve i svašta, a uglavnom hrana koja vizualno primamljivo izgleda i nije nekog ukusa. Pa sam se time i vodio u odluci da probam crve, koji su sve samo neprimamljivi na izgled. Ali zato su puni proteina i pravi spas za one koji žive u džungli. Ovi crvi se u civilizaciji služe kao delikates. Retki su, pa im je takva i cena. I do 10 dolara. Po komadu. Međutim, mi ovdje ne razmišljamo o prodaji, jer nam je jedino bitno da večeras napunimo stomake. Pre večere, trenutak koji smo čekali 30 dana. Danas ćemo... fan... red... stifidi... izlez... bu... nasi... radipa... svako... trećeg dana smo tratali ono što smo sinimali sa Đorijem i sada to želimo da vam prikažemo. Nadamo se da će vam se svideti. Bravo! Bravo! Jesu to rado viza? Ne gambar maj, Jori. Tu, a? Ajmo, si kerej da vidimo šta smo radili. Rado. Ne gambar maj. Odlično, a? Koji je najbolji ovdje? Keke vani. A? Keke... A... ovaj. Ja. Mislim da će mi ovo biti jedna od dražih uspomena, jer ovo je naš zajednički život iz njihovog ugla. Od svih fotografija imamo jednu posebnu. Ovo je Džori. Ja mislim drugi dan kada sam i dobio ovaj nadimak. Asura vata, ne gambar majer par. Važi, rekli ste izložba je gotova, doviđenja. Andrejeve pustolovine pratite i na Instagramu. A došao je i taj trenutak da konačno probam čuvene sago crve. Da sam nekim slučajem u ovakvoj situaciji u Americi, sigurno bih pekao marshmallow iz vatre. Da sam u Srbiji, sigurno bih pekao slaninicu. Međutim, situacija je malo drugačija. Na totalno sam drugačije mesto. Nalazim se u sred Indijskog okeana, na izolovanom ostrvu Siberu, u sred džungle, je već 30. dan, odnosno 30. noć. Mi ćemo da pečemo crve, nismo ih jeli žive, zato što smo čekali ovaj jedinstveni moment, da ovo bude naše posljednje večer, da bude zanimljivo. Svakako će biti zanimljivo, jer još uvek nisam siguran da li ću moći da jedem ove crve, koje on će priprema, nabadajući ih na drveni ražnjić. Da, ja nema prijatelja, nema ljubitu vodu. Samo pio banana. Tato i tu vodu. Tamara. Oooo. To zavu je, crej me rute. Aha, samo moraju se pokidaju. No, ta nute, si ti bana, i bila ovaj nan. No je onaj kapa. Ima je rute u kopma, u kop sabbe. A, moraju da budu sočka. Kad stavimo ispred vatra, aha.
Kida ih kako bi ispustili masnoću koja ih prekriva i sprečava da zagore iznad jake vatre. A će da cvrče, a? Gotovi su, sad treba se posole. Narap. Galonija. Galonija. Posole se i vrate još malo na vatru. Pa ovo će da bude prava poslastica. Kobljulja kaj. Mananam! Tamara mananam! Daj mi sad pokažem, pošto on to nikad nisu vidjeli. Draga! Čekaj, hajde mrara! Da pokažem, moram da pokažem kako izgledaju. Sad ćemo da ih stavimo malo da procvrče. Ovako, a? Kao pelja. Kako ima i te. Skroz, na list. Ovo je naš američki marshmallow i srpska slaninica. Sago crve. Mananam! Mananam znači ukusno, pa odlučujem da verujem Ončiju. Eke, te, Đori je. Ovo posebno veče, pored degustacije sago crva, iskoristit ćemo da se prisetimo svih momenata našeg zajedničkog života. Pevaćemo, ali vas i iznenaditi na kraju. Tako da ostanite s nama do kraja večeri. Nikad ne znate šta može da se desi. Čekolavu te. Šuva nije, ona bilo ujna. Ukusno! Cvrči! Cvrči, da, vi kako cvrči, ko da smo ostavili domaću slaninicu. Kad vi jednom budete došli kod mene u Srbiju, Đori će da stavi slaninica, od sajna je svinja, slično se kaže. Džori, put sajna, and manana. Manana. Da, mi jedemo svinju. Sad ne mogu da im objasnim šta je slanina, ali to je to. Naši crvi su gotovi. Vreme je da se proba. Da probamo. Tako. Da, ajde im kako ti prvo jedeš. Tako. Prvo si makere. Kusi u avajki. Za glavu ga uhvatimo. Ti ga ima rohe pa ti. Vruće. Maroke. Vruće. Treba malo... Treba da duvamo malo, gde ćemo tako jesti. Aj roba, ti. Ajmo po redu, nema sad da biraš crva. Nema da se bira crv. Svako po redu ide. Ajde ja ću ovog. Tile! Pitaj. Ajmo, znači ovako. Ne jedem u glavu, znači jedem u samo telo, ovo ne jede. Belake, aha. Ajmo. Uf! E spojao već? Sad ja. Ono nam. Manana te iba. Ukusan je, malo je sladunje, ali kad poguče ovako ovaj malo sa dima, nikad ne biste rekli možda da je crv, mada jeste crv, vidite kako izgleda, ali ovaj je malo veći, ali je pun je nekog, kao da je previše mastan. Makalo. Nara. Mananam. Glava. Op. Odlično. Odlično. Ali mananam ukusno. Ukusno. Đori. Kako se sabe? Kako se sabe? Ja meni? A ja tebi. Kako se sabe? E, dobro. Ovaj moram da prikažem izbliza, sad moram da uzem kameru, da uzem odavde pa da se vidi kako jedem ovaj crva, pošto ne znam da li se vidi odavde. Tako ba nije. Mananam. Mananam. Ukusno. Ukusno. Tako je. Evo ga crvić. Jako zanimljiv, znači ovo mu je glava. Glava mu se baca, a ostatak se jede. To izgleda ovako.
Čoka da mi te dao. Ali pa le malo je i sad le. Na nam. Ovo mu je glava. Više nije. Bacamo glavu. I čekamo sljedeću turu. Sljedeća tura. A ne pejle i batane. Sljedeća tura. Ej Mara, da sam ovakve je ko hopću. Da sam znao da su ovako ukusni. Trkaj gara. Išli bi mi svaki dan da tražimo ove crve. Manana. Tako ba veća djori. Pojeda smo priličan broj crva, što znači da smo uneli dosta kalorija. Ali, uvek može još. Evo ga, da sam ga uhvatio za glavu ili za kraj. Ne, ovo mu je glava. Ovo mu je glava. I sad će da lepo nestane. Vidite kako on divno izgleda. Vruće. Vruće. Malo je. Odlično. Hoće mi nešto drugo da radim osim što pečemo te crve. Mogli bi nešto i da pevamo. Ono što smo sve... pesma bi sad bila idealna. Pošto smo sad se lepo najeli, puni smo proteina. Ovi crvi su definitivno puni proteina. Mogli bi malo i da zapevamo, a i da sledi ono iznenađenje koje sam već obećao sa početka ovog našeg performansa, odnosno jedenja crva. A, još? O peleleu. Djori, dead! Kako ta? Šalim se. Dobro, probat ću još malo. Nego vrući su sad. Možemo da ih stavimo tu. Ne. Ovako da ih stavimo da se ohlade malo. Ovako, pusti. Ne moramo sve odmah da pojedemo. A sada prelazimo na drugi deo naše večeri. Radan ake, bapu pulu, kudau ronu, katolatena, pulak pai go, lei go, barasita leteu, lak paru selet, te? Teteu amo siar loga teteu gresit na amo gol teteu ta kelebu arata de ake baikona kuila pai go lei go varsita leteu la. A Pitet je pripremio recitaciju na srpskom, naravno. Ja sam samo običan čovek. Ja sam učinio da to tvoje srce lupajače. Za sebe imam izgovora jer mogu. Ljubav zbog, ljubav nema potre tebe, da me pitas. Bez razloga, ljubav je došla, ne pusta me. Ljubav zbog ljubavi, nemoj me pitati, jasto. Ne mogu ti obajsniti, jer moje srce govori sve. Mero! Bravo! Verovali ili ne, večeras završavamo čuveno veslo. Ovo je veslo koje smo pravili gotovo sve vreme mog boravka, znači 30 dana. Nismo hteli da brzamo ništa, već smo želeli da dobijemo ovo jedno savršeno veslo koje ću ja poneti sa sobom u Beograd, kao divnu uspomenu na moj život sa njima. Evo, ti se potpiši prvi. Oniku. Kad se onim? Pitet. Oniku, pitet. Pitet samo napiši. Pitet. Oniku, pitet. Oho, lepo, nemoj nešto da zezne, to treba da mi bude na zid. Maeru. Rob. Bravo. Great. Pa sad ja nemam mesta gde da se potpišem. A gde će Đori? A Đori će tu. Ne, ja ću da napišem, ajde. Moram ja nešto da radim. E, sad je došao i red i da se Đori potpiše. Evo ga. Stempel. Maeru. Za svaki slučaj,
da još jednom uvekovečimo ovaj moment. Još jednom lepo da se vidi naše veslo. I može neki pugaga? Pugaga. Pugaga? Ajmo. Idemo dalje. Jako bitan moment, posebno kada je u pitanju naše druženje sa laptopom, je bio dan kada smo upoznali grupu AC/DC. Dakle, i čuvenu pesmu Touch Too Much. Touch Too Much. Da. Toliko smo se opustili i uživali da je i Aman Onći igrao sa nama. Maroro. Maroro. Maroro, maroro. A? Maroro. Maroro, a? Maroro. A bilo nam je super. Super je bilo. Stvarno smo se opustili i igrali smo ceo dan. Maroro maeru. Maoro maeru. Pa ja kažem da je, da budeš malo lud, odlično. Touch pa too much. Touch too much. Touch too much. AC/DC. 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 To da zapamtite kad... To da zapamtite kad prvi put nekim slučajem možda dođete do civilizacije i dođete do... Do nekog CD ili nešto. AC/DC i to je to. Deto. Može da govorim. Tako je. A za kraj večeri ostavili smo najbolje. Ovo je jedino mesto umi, gde Maričić, odnosno Đori, može da stane, iako malo pomeramo ova vrata, ali šta je tu je. Ostavili smo najzanimljivije za kraj. Iznenađenje sledi za 3, 2, 1. Opasno izgledamo, zar ne? A desetak sati kasnije... Osvanulo je moje poslednje jutro u plemenu Mentavaj, 30. po redu. Prošlog puta nisam stigao da se pozdravim s ovim divnim ljudima pre dve godine, posle nemilog događaja, kada sam posle samo 3 dana se otrovao. Nisam znao za sebe, izneli su me iz džungle i nisam uspeo sa njima da se pozdravim. I onda sam rekao sebi, vratit ćeš se jednog dana ovde ponovo i ostaćeš ne 3, nego 30 dana. Uspeo sam u toj nameri, 30 dana provedenih u plemenu Mentavaj, bilo je zaista predivno. Ne volim rastanke i ne volim kada se opraštam od ljudi, posebno posle toliko vremena i posle toliko iskustava koje sam doživeo sa njima. Možete vidjeti i na njihovim licima da i njima nije baš sve jedno što ja idem, ali nema veze. Srećemo se mi vjerojatno ponovo jednog dana. Pripremili smo govore o mom iskustvu ovde sa njima i njihovom iskustvu ovde sa mnom. Alej! Dragi prijatelji, želim da vam se zahvalim na svemu. Zaista sam uživao u našem zajedničkom životu. Kurebdep, sibabara, kaka. Naučio sam mnogo i siguran sam postao bolji čovek. Moj jaku meća duru, nija makere. Prošlog puta zbog moje iznenadne bolesti nismo stigli da se pozdravimo. Danas hoćemo. Uz nadu da ćemo se jednog dana ponovo videti. Volim vas. Mao baku, durmu. Đori, ti si naš veliki prijatelj i mnogo nam je bilo lepo u poslednji 30 dana sa tobom. Naučio si nas mnogo toga, a mislimo i da si ti puno naučio od nas. Daj lepše nam je bilo kada smo uhvatili veliku ribu i kada smo te posle dve godine ponovo videli i žagrlili ispred naše ume. Mnogo te volimo i nadamo se da čas jutnog dana doći ponovo, jer ovo je i tvoj dom, a mi samo za fek tvoja porodica
srećan put Đori. Đori. Sada je došlo vreme da se oprostimo. Ne znam kako će mi ovo, ja ne znam, ja nikad ne volim oprošte, uopšte ne znam kako će ovo da uradim. Ali ovaj, nemam pojma. Teško je, a ne znam kako će ovo da uradim. Pitet, roba, Đori, go home. Idem kući. Je to dobro što ja idem kući, ja? Okej. Okay. Ništa, ponećemo ove papire. Da odem i onda opet da dođem se vratim. Serbia. Anaći Marija. Sa Marijom da dođem. Može. Govorili smo, ja? Ništa. Ide Đori. Lagano. I na bajne. Ranac. Hoćemo prvo se zagrlimo pre nego, ma hajde da se zagrlimo prvo. Moramo da se zagrlimo, hajde, doći, hajde. Siri poku. Siri poku. Sikerej! Hej! Masura! Masura bakata! Šimakere. Gdje male meća moj kaj? Vratit ću se sigurno. Kira leo li mangarura? Fajn, 5 godina. Mau jual le lima arura, le epat, le telung arura. Da se vratimo, može. Ja mislim da niko duže nije ostao od mene ovdje. Ali još jednom, Masura bagata. Masura bagata. Ajde još jednom, dođi. Ništa, ajde. Kava. Mojle. Mojle. Polako. Ajde još jednom. Vidimo se. Bye. Zdravo. Kejan. Odo, Đori. Ajde. Ja. Bye, Đori. Iako tako ne izgleda, ali toliko mi je teško da se ne usuđujem da se osvrnem, jer ne želim da vidim tugu u njihovim očima. Ali, morala sam. Evo još jedno za kraj. Dada, Đori. Vidimo se. Zdravo. Dada, Đori. Zdravo. Drugi put se vidimo. Hvala, Masura bagata. Hvala. Ajde, vidimo se. Bye. Hej. Masura bagata. Bye. Od ovoga može da se rikne. Mnogo mi je teško, ali vreme je da Đori ide kući. Andrejeve pustolovine pratite i na Instagramu. There's a world of miracles inside our bodies. See every color on earth. Hear sounds that inspire. Feel more than just heat. Taste a world of flavor. Smell the miracles of nature. See, smell, hear. Taste, touch, widen your world.